Ja, du jetzt. Ja, tschüss. Sećate se prošli put kako smo se šetali sa Dedom Mrazom i pitali vas za novogodišnje želje? Pa ispostavilo se da zelenici imaju jako mnogo želja i onda smo danas angažovali Baba Mrazicu, njega smo ostavili da spava, a sa Baba Mrazicom smo se prošetali i pitali vas za novogodišnje želje kojih ima jako mnogo. Baba Mrazica, je li ti hladno? Nije, baš je fino. Imate priliku da Baba Mrazici kažete svoje novogodišnje želje. Mir i veselje svima želim. Društvenu igru prase sa bombonama. Divno. A reci mi, imaš batu ili seku? Imam sestru od ujke. Samo zdravlja i da se slažemo, to je jako bitno danas. Prijateljstvo je najveće bogatstvo i zdravlje. Sreće, zdravlja, ostalo nađemo kod Kineza, nije problem. Najpre zdravlje i nama fakultet, na primjer, bude uspješno. Pa više uspeha u narednoj godini, više sreće, zdravlja, naravno. Ja bih poželela da Deda Mrazica bude cijelu novu godinu srećna. Ja, duša moja. Znaš kako se ja zovem? Kako? Ja se zovem Deda Mrazica. Deda Mrazica? Ja sam pomoćnica Deda Mraza. Jeste vi čuli za Deda Mraza? Ha? O, prvi put te vidimo! Kako me prvi put vidite? Želim da imam svoju zvezdu. To je ti? Na nebu. Jel verujete Deda Mraza? Pa naravno! A Baba Mrazica? A ja Deda Mrazicu! Ja sam ovde s decom, oni su mi primarni, a vi ste usputni. Za mamu, za tatu, nešto da uzmem oko dosta para pa da im kupim nešto. Nešto što će njih obradovati, tako? Sreće za ovu decu, da ih malo bude više. Onaj mali golfić ili onaj veliki? Veliki. Sve najlepše u ovoj godini. Takođe i vama. Hvala lepo.